kao što vidite, danas idemo friendly game. Kao što vidite da... Biješ od mene, put u jedan! Kao što vidite... Biješ od mene! Juta, neću da vas zabijem! Noooo! Aj, ja ga nisam da... Kao što vidite... Put me ubije! Evo ubio sam Jurea. Ne, bravo, bravo, o, Bojan, Bojan. Ja se upravo napucavam s Bojan. Ja ne vjerujem kako s ovo potom, ja. Pa sam ja. Aha, kao bi si joj potpio. Evo, ja pucam Marka. Pa kako se usložuješ mene ubija? Ja sam smiren. Da, vidite, Marko vam je jako smirena osoba. Ubio sam ga upravo. Pazi, Međe. Međe, me Juri, Međe. Dobar dan, Marko. Pusti me na milijaru, ti biljko! Da? Ja sam... Da! Okio! Kao što vidite, upravo rašam na Marku. Gledaj, kaj što rašam, gledaj, kom je reklama došla. Jesi vidio kom je reklama došla? Zanimljiva reklama. Ja sam joista. Vidio kako sam došao bolju da te ubijem. Da, preko. Kako se zove ona? Friend for you. Ajde, Juraj. Masteru 5243 je došla jako lijepa reklama. Znaš da idem ja i što se snimati. Okej, Marko će snimati očito. Da Master 5243, da sam vam barem snimio tu lijepu reklamu. Tu, zašto nisam uskrpio snimiti. Samo malo, ljudi! Kako se zove ona? Ona je za dejtu. Kako se zove ona? Na nešto? Friend for you. Friend for you. Nije ovaj ih uvodio neki. Da hoći da... Pisaću! Evo i Marko će sad snimati. Da! Idemo me u friendu, jej! Aj Marko, redi. Aj, ja o meni... E, ti ide! Aj, ja ću sad... Jer instaliraš. Master 5543 je osjeća malo povijek. Da. Ali ja ću sve zedeti. E, Master 5543 možeš instalirati i Samsung... A, ta aplikacija. Da. Sajk! Sajk! Ko je sajk? Niš, to je na Xbox. Ubio sam te! Ja sam ubio bota, možda nisam. Ja je sad nam happy. Juri Marka. E, budeš me ti pustio na bio? Valjdar! Kao što vidite, ja sam jako dobar igrač na PM. Kako se vidiš, kako to je? Daj hodaj malo. Ja hodam! Da. Šta je puno? Baš ću mobit, evo na ukupu ja. Kao što vidite, borim se pod protiv paštete proja. Bojavo! Paštete proja, bojavo! Ubio si Tijana! Ubio je Tijana, to je po imenu Luka Franko! Kako sam umro? Najvan! Ljudi, Luka Franko je umro, ovo je povijesni moment! Da, nije. Evo ga, ovdje je Bojan koji uvijek igra frevo. Upravo. Ljudi moji, vidite Bojana. Vidite ga, on uvijek igra Franka. No, apsolutno uvijek. Ja sam ubio Bojana Frankom. Mislim, Bibir. Paštega proa i osvetio mu se. I ovdje je Marko. Ovdje je Master 5543 koji želi da me ubije, ali ipak neće. Nećete, ja ću vas ubiti. Nećete. Marko, i šta ćemo sada, Marko? Hoćemo si bijati. Ovo je ljudi, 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 ovo je
ovaj porazbijao sve oko sebe i preživio. I sad će vjerovatno umrijet zbog toga što se sam naljutio. Bravo, Marko. Tako vam se igra, ljubica. Preživio sam. Moj vlad. Čekaj, se umrao. Marko. Moj vlad. Ubio si me ti. Ne, nisam. Ne, mislim da ja nisam se igra. Nisam. Znači, ja sam preživio tu. Sad nisam. Dobro. Znači, ja sam to preživio, ali sam polupio, pa nisam uspio. Kao što vidite, to je baš nekaj bro. Ja nisam nekaj zgojić, ali ne mogu eksit. Da, znam, i meni se to nekad dešava. Ja mislim da se za mojem rupit mobit, ali nešto, ja mislim da bi tvoja ubanja bila jako dobra. Ne. Ne. Kao što vidite, baš teta promen nikak. Da, Luka Branko se ubio. To to ubio. Luka Branko nikak. Ajde, Bojana! Kao što vidite, Luka Branko je hashtag jedan. Kako se ti prešao hvali sad? Samo da ljudi moj prvi. E, ko je još dvije redi? Rode! Ej! Kao što vidite, da vidimo ko će sam... Kaj ti izlite? Ko će sam... Ja mislim da će bot pobjediti. Da si bot. Da si bot. Što vidimo s mamim botom? Da si bot, kuta! Pa naravno! Pa naravno! Ha ha, meni ništa ne štika. Ajmo, prsne! Misliš Luku Branka? Luka Branka. Ja ću umjeti Luka Branka, jadan. Sad će Luka Branku se rasplakati. Luka Branka, nemoguće. Ali sad ću ja uzeti nekog Bravlera kojeg niko neće očekivati da ću uzeti jer... Uzet ću Taru. Marko je pobjedio. Dobro, uzet ću sada. Uzet ću bi. Ja ću uzeti bi. Kao što vidite, sad sam bi ili neću biti bi. Ja ću vam stranu plaću. Ja bih ja rekao da si moj pomijeniti Luka Branko ti je to rekao. Onda da bi je. Pa šteta pro. Slikni, ha. Ko još dvije? Marko još dvije redi. Marko je kliknuo redi. Ja idem na vas žirnu stolicu. Kao što vidite, imam ovaj brutalan skin. Kao što vidite, pa šteta proje. Bojan je bot. Bojan je najloši igrač od svih nas. Šta ti pokušavaš mudrom Luka Branki? Kao što vidite, ovdje baš teta pro kojeg ću ukrat. Ovdje je Luka Branko. Jeh je, dobar dan Marko, šta Marko? Fly like me. Bot je umro od Luka Branke. Iz nekog čudnog razloga, jer je Luka Branko puno veći bot. Što Marko, ti to šapćeš? Luka Branko? Luka Branko! Dobro,
da, ja sam malo ljuta Marta, kaj mi govori Vilim, a ne Luka Branko. Ne govori mi pravo ime. Definitivno Vilim nije pravo ime, definitivno da. Šta? One. Marko, dakle si ti slučio mobil? Da. To sam se ja naljutio na tebi. U opisu ovog videa će biti teške Luka Branko u bot. Pa da, upravo smo u sinu pa se ne možemo pustiti. Samo čekaj, to je stio gdje igra se jedan gdje jer trenutačno se ne možemo pustiti. Tako da do sljedeće pustiš. Upravo me je primao Juri koji će biti zaleđan i poginu čert. Aha, da. Evo ga, kako što vidite napunio sam si super, ako ih ovo gleda. Ne, Bojan me ubio. Bojan je ubio pa štetu proa. Da, da, Bojan je loši od Mugova. Evo kao što vidite, ja sam protiv Bojana, pitamo se ko će pobjediti. Bojane, Bojan će umrijeti, Bojan, Bojan je umro. Marko se joino, sad će Marko pričati tebi, Marko. Oprosti! Jadan ja. Ja sam umro. Da, baš si umro. Hoću na nekog Bojana. Halo. Meni će bajta put. Znam kakav osjećaj biti u sredini botova. I ja sam na te načine umro, bez briga, nisam na kupa. Da. Dva bota, Luka. Dva. Da, Luka Branko vs. Bojan vs. Botov. Ko će vinati grej? Ajde. Sigurno će Bojan vinati gej. Bojane, Bojane, to, kaj je Bojane napravio? Kaj je, Bojan me mogao ubiti? Ne, Bojan me mogao ubiti da nije bio. Pa da. Idemo. Idemo, Bojan! Marko, možeš da se kreitati? Pa da vidiš da li će Luka Branko ili Bojan pobjediti. Pa najjača igrača na svijetu. Okej, ja navijam za Luku Branka. Da, kao što vidite, Marko je pobjedio. Ne, koji Marko, čovječe, koji Marko? Ja sam pobjedio! Da, Marko je obtužen za pobjedu. Fala. Ne, sad ću ja uzet, znate s kopču, sad ću Gejla uzeti. Dobro što je Juraj Bojan izbacio svoj jedan brovara s kojim igrao. Ja sam sigurno da ću pobjediti. Ja ću smrti da će neki brovac. Ok, mislim da sad ja nemam neke velike šanse. Bojan! Vidim Bojana s Dynamite-om! Ja sam vidio Dva. Kao što vidite, Bojan će, ja mislim, umrijeti od bota, neće, ok? Bojan je veliki bot. Bojan, kažem. Ne! Kaj sam slučajno skočio od Bojana, ne do Bojana. Koji sam ja bot, ljudi moji. Da, jesam. Hashtag Luka Branko je najveći bot na svijetu. Da. Luka Branko. Okej. Okay.
taj bot koliko je glup će umrijeti u otrovu. Da, umrijet će u otrovu zbog jednog Paula Raba. Vako će upravo umrijeti. Ko je zadnji? Dva, Bojan i bot. Na kraju Bojan je najbolji od ljudi ostao. Bojan je drugi, ostao bot je kogu. Ovo je neka kvar. Evo, Bojan. Da upomin. Evo ga kao što niste, da. Emi, zašto? Čekaj, knjiga. Ajde, on ti ima 19.000. Što? Bači da vam. Zakaj. Bače! Ajmo prvo nikom da napadat vas. Ne može! Da. Ne može! Ajmo. Svi ćemo napadat Stjepiksa. Ako to nikme redi. Da. Okej, okay. Možete svi napadat mene. Fino. Ajmo svi napadat u kapelu. Okej, okay. Svi napadajte mene i ja sam da mi sta pijam. Svi na bolje, svi na bolje. Ajmo svi na to vidite, ovo je turan. Samo na bolje. Samo bježimo. Ok, nemoj mene. Da, da. Pa što je to pro, nemoj mene. Di je? Di je Bojan? Bojan! Di je Bojan? Evo ga, ubi ga. Bot ga juri. Bojan će umrijeti. Marko će ubiti bota. Marko je ubio i bota. I Bojan je umro. Da, Bojan je umro, našo. Okej, sljedeći game... Ne, ja ne vjerujem da me bot ubio. A dobro, bolje da te bot ubio nego Bojan da te ubije, jer je Bojan još veći bot. Ok, ljudi, sljedeći put možemo svi rašati na mene. Ajde, svi na njega tak da ga ubijemo, koji bog. Da, Luka Branko je sljedeća žrtva. Tak da ga svi ubijemo, pa evo ga i onda da ostavimo sve druge. Aha, upadni mi glavu. Pusti mi. Ovo je tu baza već. Ja sam Mr. P. Ne, bot! Da, ja sam Mr. P. Mr. P. Mr. Nisi me pogodio, gospodine. Moja pe. A nije, a undi je, a undi leba cindala. Okej, ajmo sljedeći svi na Luka Branko. E, okej. Svi na Luku Branko. Lijepo. O, da. Znači, svi na Luku Branka, bukvalno... O, Bojan je offline, ajde baci. Da, ja mislim da je Bojan svi na Luku Branka ću napisat, svi na mene. Izbaci Bojana! Samo, svi na mene. Ne, samo ovaj. Daj, izbaci. Daj, izbaci. Ok, ljudi, ajmo svi na Luku Branka, ajmo ga ubiti. Ađe, mi smo ujedineni protiv Luka Branko. Okej, vrijeme je da svi krenu na mene, jadan Luka Branko. Mislim, makar si je Luka Branko to sam predložio da svi idu na mene, nema veze. Dobro, ja sam mišljio da si mogu. Ko sam te uvijek? 1, 3, 1. Ja sam Luka Branko. Znači sam Luka Branko. O, je! Znači sam Luka Branko. Ja sam Ota. Ok, ja idem na Marka. Da me pusti! E, Marko, tak ti to idem. Nije valjda da mi... Mislim da ti ne ide, Marko, ovaj plan dobro. Da... Ok, ovaj game ste isfailali. Da, sljedeći nećete. Ajta! Ne! Idem. Aha. Okej, okay. Ovaj game niste... Ovog gamea ja nisam uspio biti zadnji, tako da... Smo uspjeli. Da, ali ja trebam biti zadnji. Kontaš, Marko.
Nikako nije, nismo to upisali u zakon. Drugim riječima uspjeli smo, zato je ti nisi bio pobit. Aha, dobro, bio sam prije. A Jura želi duo shutdown s četiri ljudi. Da, pa ljuba, kad ne može sam. Da. Samo malo. Da pišemo četiri da to uđe. Što? Nota bela, ovaj u red. Da, ja sam ga morao kikati, ja je bio on. Reci u kojem četu? A ti nisi reći! Pa da, ali reci Jure u četu. On je izbačen, on ne može više biti u četu. Aha. No, da. Da, Luka Branko ga izbačio jer je bio offline. Ok, znači svi na Luka Branka ponovno. Da, svi na Luka. Ne, zašto nisam? Ajmo svaku je Luka. Ne, sad da ne pobjerimo. Da, da. Sve dok ja ne budem najgori lik. Bože! Ok, mi... Ok, ovog puta idemo svi na botove. Kada svi botovi umru, onda svi na Luku Branka. O, bot 1 i bot 2 kod mene. Bot 1 i bot 2 kod mene. Evo, ja ću se ubiti. To. Pa nemoj se ubiti, evo. Pomozi. Ubio je mene! Ja ne vjerujem. To namjerno, Jani. Pa daj. Ti mene zeza. Namjerno to, Jani, šijeli. Ok, da se ubijem. Da. Ok. Namjerno se to ja. A kad sam već ubijem ustava slučajno, onda sam htio namjerno jako. Znači, Jakoba si htio ubiti. Ne, ja! Ja ću botem pobijeti. Marko mi je ubio nešto. Marko mi je ubio. DJ Frank. Ako ovaj video izgrmi do 10 lajkova, mi kupujemo ovaj skin. Dobro, ako izgrmi do 5 lajka, evo da smanjimo. Ne, a da izgrmi do 2000? To je nemoguće. Samo malo da ja uzmem Franka, Rustaru, malo. DJ Frank. Ja ću možda dati. Ajmo. Ljudi, svi. Ok. Da, Marko. Dobro veliš. Kaj ćemo sad? Svi na botovo. Ok. I onda svi na Luku Branka kad botovi umiri. Da. E, ja to... Ljudi! Ako mi ne daš ovaj test, ja ću te ubiti. Vidite, ubite ljudi, a on je tu izdaj. Marko je upravo ubio bota. Meni ću upravo bota. Evo, to je bot. To je bot 6. Ubiću ga. Dobar dan. Krove. Ja sam na letu. Ja ne vjerujem šta će mi šova igrica. A mogu ja ući? Da.
puknula sam na njega, to znači da može. Ne, Marko, slučajno sam puknula, stvarno sam slučajno. Ja, Marko i... Ja mislim da više ne može. Okej, okay, svi nas puku Branka. Ne. Znači sva crina vuku Branka, okej. Okay. Ne. Nek šta? Vrće, ne, ja ništa nisam rekao. Je samo ovako malo ovako na vas tebe, pa ono kukavički. Kukavički. Kako je zapravo važno? Ja sam DJ Frank. Marko, pazi se, imam ultimate. Ja sam DJ Frank. Zatim nisam imao nikog drugog. Here we go! Ne, opravo! Soj, ne stvarno, nisam namjerno. Mogu sam... Nije! Nije! Samo soj ti napad. Ovak me napadaš, ja ću te ovdje. E, prazna, pa te ovdje. Šta to puštaš? Imam pitanje. One svi... Sina Uku Bojanka, zato je on ima Leona. Okej. Okay. Sina Uku Bojanka, on ima Leona. Sina Uku Bojanka. Ovo je upravo Liva. Kako ga kažem da sviđa? Okej. Okay. Ja isto imam Uku Bojanka. Okej, okay, onda... Muka Branko. Muka Branko protiv paštete pro. Nego samo protiv svi brovara i onda kasnije... Da, i onda... Aha. Ubzevijan! Okej. Znači... Okej. A nije, nije, a... Da. Da, ja nemam... Ja nemam... Jadan ti... Poginuo si... Ne, ja sam umro od buka. Stvarima naš san ćemo. Ček, svi začepite uši. Da. Ja znam kaj će vas ubiti. I gledatelji, začepite uši. Luka Branko neće začepiti uši zbog toga što je čudan. Ne, to je ošo siga. Da, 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 priznam. A nija, nija, nija. A nija, nija. Kao što vidite. Ali, još je. Evo ga. Evo kakvi su ovo zvukovi. Anja, unije. Anja unije, anje. Rozvjerošit mi. Ej, možemo igrati ovaj Guns Royale.
Kako se zove aplikacija? Komunizam. Zora, ne da mi se više igra. Na uglavnom, to bi bilo to, ovo je puno dužih dela, to je bilo to, ajde bak!